Dobrodošli na moj YouTube kanal. Kao što vidite, na stolu je sve zeleno, šareno, sveže, ubrano iz moje bašte, moram da se pohvalim. Dakle, pravit ćemo salate, ukusne salate. Pored toga, pravit ćemo prelive za salatu. Prelive za salatu daju karakter salati, za njime sve je ukusnije, zanimljivije. I ne samo to, nećete morati više da kupujete prelive u prodavnici, jer su puni šećera, puni konzervanci itd. Moći ćete sami za 5 minuta da napravite sjajan preliv. Pravit ćemo preliv od balzamika, preliv sa začinskim biljem, zatim preliv sa medom i senfom, preliv sa jogurtom recimo i preliv sa avokadom. I lišćem korijendera, da. Za to vam trebaju taterice, omanje, sa poklopcem, ako ste mogućnost, ako ne, ništa. Bukvalno ćete staviti sve sastojke i onda ćete ih promešati i to je sve. Kad pravite preliv, morate da imate 1/3 kiseline, bilo da je to cirće ili limun ili limeta, i 2/3 da bude maslinovo ulje ili neko drugo ulje koje već koristite. Znači, to je neka formula koju morate da koristite. Najprije ćemo da krenemo sa pravljenjem balzamik preliva. Balzamiko je ništa drugo do sirće od crnog vina. I obično se uzi iz Modene, italijanskog grada, čuvanom po proizvodnji ovog sirćeta. Što ga duže čuvate, to je sve bolje, tako da nemojte da se brinete za rok upotrebe. Dakle, stavit ćemo jednu, ja ću koristiti male količine, koliko vam je potrebno za jednu salatu, tako da, evo, sad ćemo da stavimo jednu, ja nemam baš toliko tog sirćeta, i stavit ćemo 2/3 maslinovog ulja. Evo, možete da vidite kako to izgleda. Ja mislim da je to to. To je to. Što se tiče količine soli i bibera, pa ja uvijek stavim neku manju količinu, zato što obično salatu solim. I naravno, sveže samleven biber. I to je to. Možete ovom prelivom da dodate i senf, dižanski senf. On čini preliv kremastijim, ali meni se ovako najviše sviđa. Treba vam poklopac. Ja nisam mogla da nađem za ovu teglicu. Možete da koristite bilo koji. Sad uzmite ovako promešaj da stegnite dobro. Evo sam. Malo. I to je to. Dobili smo preliv od balzamika. Sad možemo da stavimo ovo u salatu. Ćemo što dodati malo soli. I salata je spremna za služenje. Ok, znači napravili smo prvi preliv. Sljedeći preliv je sa ljutikom i sa začinskim biljem. Ovo nije obični luk, kao što vidite. Ovo je ljutika ili kozik, ne znam tačno kako se zove kod nas, pošto ja to nikad nisam vidjela kod nas. Na engleskom se zove shallot. To vam je verovatno zvezda u svetu luka, zato što je izuzetnog ukusa, pomalo je slatkast.
jedna trećina sirćeta. Zatim, što ćemo da stavimo? Maslinovo ulje, dve trećine. Malo. Tako, zaboravili smo da stavimo začinsko bilje. Dakle, stavit ćemo malo vlašca. I malo pešena, ovog puta će to biti francuski pešen, pošto meni se mnogo dopada. Drugačiji je klasičan, ali klasičan je. Sada soli. I naravno bibera. I sad ćemo da sadržaj promešamo. Energično. Sad ćete ovom dodati prelip. Mislim da je ovoliko dovoljno. Pomešajte. Znači, dodajte, odnosno stavljajte prelip za salatu. Upravo pošto ćete da je služite, inače ona će brzo da se nekako izgubi svežinu, tako da kažem. Moram da probam. Super je. Sad ćemo da napravimo preliv od meda i senfa. Gdje uzet ćemo ovu posudu. Stavit ćemo najprije ćemo staviti ulje. Sada prvo da krenemo sa sirćetom. Ovo mi je sirće od jabuke. Ga rado preporučujem za pripremu preliva. Stavit ćemo jedna trećina sirćeta. Dve trećine maslinovog ulja. Još malo. To je to. E sad ćemo staviti senf. Ovo mi je pupon najčuvenijih senfova za uopšte pravljanje bilo čega. Vrlo je kvalitetan i ja vam preporučujem da ga koristite. Evo jedna kašičica senfa. Zatim kašičica meda. Što se tiče meda, odnosno meda šećera, ovo se često dodaje u prelive, a ja to izbjegavam, eto, osim ovog preliva sa medom. Mislim, nije loše da bude, ali eto, ja više volim bez slatki sastojak. I sad ćemo da stavit ćemo soli i biber. I sada ćemo to sve da promešam. E, imam poklopac za malu teglicu. Ćemo ovako da promešamo. Mislim da je ovo okej. Mislim da je sad okej. E, sad ćemo da izaberemo salatu u kojoj ćemo da stavimo. Neka to bude ponovo zelena salata, ali ovog puta ćemo da stavimo nešto zanimljivo u nju. Evo što ćemo zajedno. Stavit ćemo malo krutona. Krutoni su vam prepečen hleb u kojoj dodate soli, bibera i maslinovog ulja. Znači, ispečeno je u rerni. Odličan je dodatak salati. Da je tako lepu hrskavu teksturu. E sad ćemo da stavimo malo soli, krupne soli, malo bibera.
I dodat ćemo još nešto. Dodat ćemo, recimo, ovo je moj omiljeni sastojak u salati, to je suncokret. I sad ćemo da dodamo, da stavimo preliv. Ću da pomešam. Mislim da je ovo, recimo, jedna od boljih alatki za mešanje salate. Uzet ćemo ovu teglicu. Zato vam treba, pa mislim da je, ajde, evo, ove veličine belog luka možete i manje, pošto beli luk može da bude izrazito jak u prelivima. Tako da morate da vodite računa o količini. Sitno isjeckajte luk. Probat ćemo još malo da stavimo začinskog bilja ovog puta. Neka bude to ovaj klasičan fešon. Ok, stavit ćemo so, biber, stavit ćemo ulje, maslinovo, možete da stavite i obično ulje. Stavit ćemo 1/3 jogurta, gledajte. Mislim da je ovo dovoljno, još malo. Jogurt će da prelivu izuzetnu kiselinu i malo majonez. Možete izbjegnuti ako hoćete. Tako. I stavit ćemo još malo, stavit ćemo sok od limuna. Eto, sad ćemo da koristimo sok od limuna. Umjesto sirčica. Prilike stavite jednu kašiku. I sada ćemo da to sve pomešamo. Poklopac. 3-4 sata. Mislim da je to. Dobili smo preliv. Uzet ćemo lisnati kelj. I sad ćemo da napravimo preliv od avokada. Možda nije loše da dodamo malo i ljutike. Zato će vam biti potreban polovina avokada. Uzet ćemo ovu polovinu. Zatim, sad ćemo staviti limetu umjesto limuna, onda znate da može i tako, i limeta super, super se slaže sa avokadom. I nema semenke. Gdje ide za vrat. Znači, uzet ćemo malo ljutike, malo četvrtine. Da malo osveži prelev, zato što je avokado masan i pomalo težak. Trebamo nešto da ga živi, kao što je citrusno voće ili paradajz. Evo, ovo je
Ovo je lišć od korijadra, uvijek hoću da kažem cilantro. Vrlo je lep, tako ima neki svež. Prijetan. Nije neki onako moćan, nego baš onako kako treba. Sad ćemo to da isečemo, ne previše, nisam vam rekla, ovo ćemo sad sve da promešamo, odnosno da izblendamo sa ručnim blenderom. Da sam još nešto, da, zaboravila sam so i biber. So. Zaboravila sam naravno maslinovo ulje, da ćemo da stavimo, dovoljno. I sada ćemo da sve to izblendamo. Ovo ćemo da stavimo u ovu salatu. Pošto se avokado najlepše slaže sa paradajzom. Eto, dobili smo 5 osnovnih preliva za salate. Naravno, nisu se malo razgradili, ali svaki put pre upotrebe promočkajte opet par puta i onda možete da stavite u salatu. Kada je preliv sa maslin ekstra devičanskim maslinovim uljem u frižideru, on će tokom vremena da se zguzne, ali ništa, samo ga ostavite malo na sobnoj temperaturi i on će brzo da postane tečan.